Hello, ćao, ćao svima, dobro mi došli ponovo u našu kosmičku kuću Astro Neuro Energy House. Evo nas u video broj 2. Želim ovaj video da započnem s jednom mnogo važnom temom. Tema je uvek aktuelna, a propratit ćemo i trenutne dešavanja u nekim najkraćim mogućim koracima i okvirima. Ono što sam želela da podelim sa vama, u stvari da vam postavim jedno pitanje koje verujem da mnogi od vas imaju, a to je koliko zaista ostvarujete i ispunjavate svoje želje? Koliko često dolazite do mogućnosti da ispunite ono što želite? Radeći na sebi, otkrivajući sebe i svoje delove, shvatila sam da pored imena Katarina može da stoji znak jednakosti i želja. Da sam ja neko ko uvek nešto želi i uvek ka nečemu težim i uvek hoću više. I to je ono što mene održava u životu, da se tako izrazi. Verujem da svi vi koji gledate ovaj video da takođe imate pregršt svojih želja, što želite da postignete, da ostvarite, da napravite, da budete. I kada postavite sebi to pitanje, koliko sam želja do sada sebi ispunila i kolika je lista želja koja čekaju na svoje ispunjenje i šta čekate da ih ostvarite, da ih ispunite? Čekate neko bolje vreme, čekate neke bolje uslove, čekate da vam neko ispuni te želje. Ja sam dugo bila u tome, u tom razmišljanju da treba nešto da se desi ili neko da se pojavi ili ne znam šta. Ovo što je van mene, da bih ja mogla da živim sve te svoje želje, da ih ispunjam i da budem ispunjena i zadovoljna. Međutim, otkrila sam jednu novu istinu i to je istina koju želim da delim ovde sa vama kroz ovaj osmomesečni program, tako što ću deliti sve ono što mi je pomoglo da ispunjavam svoje želje, a to je upravo ova fenomenalna nauka astroneuroenergologija. Ono što je meni stajalo na putu ostvarenja ove moje želje, moja želja da snimam videa i da delim svoje znanje i svoje iskustva sa vama, jeste strah. Strah od nepoznatog. Ili strah od toga da nešto nećemo moći. Ili strah od toga da ćemo nešto izgubiti, ili strah od toga da nemamo dovoljno znanja, da nemamo dovoljno iskustva, da nemamo dovoljno vremena. Sve su to neke stvari koje utiču na to da mi ne ispunjavamo svoje želje, kakve god da su i na koju god da su temu. Znači, da li su to neke materijalne želje, da li su to neke emotivne želje, da li su to neke duhovne želje. Kakve god želje da imamo, odnosno ono što želimo da ostvarimo, da ispunimo, da bi se osjećali fenomenalno, tako, uvijek postoji onaj deo sabotaže. Taj deo sabotaže su ograničavajući faktori koji smo zapravo mi sami sebi postavili. Evo, na primjer, što se tiče ovih videa koje ja vama sada snimam, očito je da je želja kod mene prevagnula i da je želja kod mene jača nego strahovi. Naravno, ja sam radila na tome da dođem do toga, da mogu sada da sedim ovde, govorim i da snimam moje video i da delim sve što delim. Znači, to je sve proces. Da bih ostvarila ovu svoju želju, koja je naravno početak ostvarivanja svake želje, kreće sa jednom misli. Znači, mi prvo imamo misao, odnosno imamo ideju. Kad imamo tu ideju, odnosno misao, onda krećemo polako da osjećamo u telu.
Znači mi polako spuštamo tu misao i osjećamo kako se osjećamo u telu. Ta želja obično pravi neke manifestacije i senzacije u našem fizičkom telu. Da doživite to hemijsko iskustvo u svojoj fiziologiji, onda ukapirate da vi nešto želite da ostvarite, vi nešto želite da postignete, vi nešto želite da imate. Međutim, kada dođe do onog posljednjeg dela, koji se zove materializacija, onda tu postoji neka prepreka, onda tu postoji znak stop, onda tu postoji nešto, nekakvo objašnjenje zašto mi sada nismo u mogućnosti da to sebi ispunimo i onda se ta lista želja s vremenom povećava, a kako se lista želja povećava i neispunjavanje tih želja kako se povećava, tako raste naše nezadovoljstvo, naša negativna strana naše ličnosti. Onda smo polako i besni i ljuti i krećemo da silazimo u onaj deo nesrećni smo, ograničeni i tako dalje. Recimo, ono što je mene dovelo do, znači ovdje vam sad delim jedan alat koji je fantastičan, da bih krenula u određenom vremenu da delim to što delim, odnosno da krenem u ispunjenje svoje želje, morala sam da nekako tu svoju ideju materializujem. Kako da je materializujem? Prvo sam uzela i stavila na papir. Stavila na papir u vidu odgovaranja na neka pitanja. Znači imam ja svoj test koji sam napravila još pre godinu i po dana i koji koristim kada hoću da postignem nešto, kada hoću da ostvarim nešto što god daje. Ta pitanja, to je set pitanja, ja ne znam koliko ima, 30-ak recimo, 30-ak, 35 pitanja koja su vrlo konkretna i jasna, koja nas provode ceo put po delovima, po etapama, po fazama, dok na kraju kroz odgovor na ta svoja pitanja mi u stvari zaključimo koliko smo mi spremni. Koliko mi imamo alata, koliko imamo resursa, koliko imamo sopstvene moći i sopstvenog uticaja na ostvarenje te naše želje. Dakle, jedno od važnih pitanja jeste u kom periodu želiš da ostvariš ili postigneš svoj cilj, odnosno da ostvariš svoju želju. Tako da jednom prilikom ću i podeliti to sa vama kada bude nam tema, kada nam bude bilo značajno u nekom našem radu. Uglavnom, želim da podstaknem sve vas da svi koji imate neke želje, a ne ostvarujete ih jer mislite da nemate para, nemate vremena, nemate s kim, nemate s čim i tako dalje, da vam otkrijem još jedan deo, a to je da su ti sabotirajući faktori koje mi vidimo s polja u vidu nekih drugih ljudi, u vidu nekih okolnosti, da su to sve naši glasovi u našoj glavi. Želela sam i to da vam skrenem pažnju, da obratite pažnju na svoje misli. Koje su to misli? Koji su to dijalozi koje vi imate u svom umu? Uglavnom su to glasovi koji su za i protiv, naravno. Ti glasovi koje mi čujemo u našoj glavi, to su naši preci. Ovo je jedan interesantan deo koji je jako povezan sa izučavanjem astrologije. Zapravo ja sam tu prvi put i čula da se na takav način objašnjava šta se u stvari dešava u nama. Meni jako pomaže jer sam danas sve svesnija i svesnija šta mi se dešava i zašto neke stvari ne radim, iako želim da ih radim. I kako da se nosim s tim, kako da prevaziđem te glasove koji su uglavnom zasnovane nekim strahovima. Zašto? Zato što je to nešto što
oni nisu postigli. It's 12 hours. Što oni nisu postigli i što oni nisu imali vremena, snage, hrabrosti, resursa, sposobnosti, veština da nešto ostvari postignu u svom životu, ali to nikako ne znači da ne trebate ni vi. Naravno, baš naprotiv, zato što većina naših želja koje mi imamo danas i kojima smo mi vođeni, jesu želje naših predaka. Znači, oni jako žele da budu zadovoljeni, oni jako žele da budu prihvaćeni, oni jako žele da ih mi volimo. I mi ih i volimo. Jer da nije njih, ne bi danas bilo ni nas. Znači, u najvećoj meri negde osjećamo tu graničenost njihove strane. Evo, pogledajte samo svoje roditelje. Znači, na kom nivou žive, na kom nivou razmišljaju, na kom nivou se ponašaju i koliko to ima veze s vama. Znači, koliko vam oni dođu kao podržavajući, odnosno sabotirajući faktor. Kad kažem sabotirajući faktor, mislim da iz one brige koju oni zovu ljubav, naravno, briga i ljubav nikako ne idu zajedno, ovaj, o tome ćemo puno pričati. Kako ti njihovi delovi, briga, da vas zaštite, da budete sigurni, da budete bezbedni, da se ne povredite, da se ne razočarate i tako dalje. To su mnogo važni faktori na koje želim da vam skrenem pažnju. Da obratite pažnju koliko vas izjave vaših roditelja podržavaju na putu ostvarenja vaših želja i ciljeva. Eto ovako, za početak, nadam se da sam vas malo pokrenula, da razmišljate u važnom pravcu koji je deo naše svakodnevice, naravno. A mi ćemo dalje da krenemo, odnosno da nastavimo sa tim našim delom i da objašnjenjem šta je astroneuroenergologija. Dakle, astroneuroenergologija je inovativna nauka koja objedinjuje znanja i iskustva iz oblasti astrologije, neurologije i energetske psihologije. Glavni postulat astroneuroenergologije glasi da je život posledica naših imaginativno-emotivno-fizioloških veština i sposobnosti, kao i sabirak naših prošlih, sadašnjih i budućih memorija. Astroneuroenergologija se bavi istraživanjem, izučavanjem, otkrivanjem i transformacijom postojećih kognitivno-emotivno-fizioloških elemenata postojanja i implementacijom novih naprednih obrazaca razmišljanja, reagovanja i verovanja. Kao i sve druge nauke, i ova nauka ima neku svoju bazu. Bazu sam stvorila ja kroz svoja višegodišnja učenja i svoja višegodišnja otkrića. Znači, sve ono što je meni pomoglo da ja promenim svoj život, sve ono što je meni pomoglo da ja ispunim svoje želje, sve ono što je meni pomoglo da ja promenim okolnosti u svom životu, jednu drugaricu koja me predstavlja nekoj svojoj drugarici kao nekoga ko je za vrlo kratak period promenio svoje okolnosti. Ljudi najčešće misle da to što se dešava s polja, to što se dešava oko njih, da oni nemaju nikakav uticaj na to. Naravno, kad razmišljamo iz logičnog ugla, svako će vam reći, pa naravno, kako ja sad mogu da utičem na to, ne znam, kakvi će zakoni biti u državi ili kakve će mere biti uvedene u ovom periodu ili, ne znam, kako će se komšija ponašati prema meni ili da li će biti ili neće biti gužva u saobraćaju i tako dalje. Znači, sve je to deo logičnog uma i to želim takođe odmah da vam skrenem pažnju, da kada god osjećate onako da se lagano mrštite, da vam je neprijatno, da vam je loše, da osjetite da se onako nekako zgrčite i da krećete da sad objašnjavate kao eto kako nešto nije u redu ili kako nešto nije ispravno ili kako nešto pogrešno i kako su ljudi ovakvi ili onakvi. Da znate, kad god vam dođu takve misli,
i automatski se osjećate loše sa tim mislima, da znate da je to sve delo logičnog uma. Naravno, priču vezano za logični um i za svesni um i za naši podsvesni i nesvesni um, sve ćemo to raditi kako kroz astrologiju, tako i kroz neurologiju, tako i kroz energologiju. Dakle, mi ćemo ovde naučiti, spoznati, znači da je život, naš život, život u ovoj inkarnaciji, posledica naših imaginativno-emotivno-fizioloških veština. Znači ono što mi mislimo, ono što osjećamo i ono što se dešava u našem telu kao deo prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Možda neko zbunjen kada pročita ovaj deo vezan za možda sadašnje ili buduće memorije, želim da vas obavestim da kao što svi imamo prošlost koja je bila nekakva, isto tako imamo i sadašnjost ili sadašnji trenutak i imamo budućnost koja je takođe negde memorisana, koja je takođe negde zapisana, koja takođe negde postoji na identičan način kao prošlost, s tim što jedna razlika između poimanja prošlosti i budućnosti jeste emotivna komponenta. Pričat ćemo o svemu tome u narednim predavanjima, kako da prepoznamo i kako da razumemo priču prošlosti, priču sadašnjosti i budućnosti. Bavit ćemo se dakle istraživanjem, izučavanjem, otkrivanjem i ovo je ključna reč, transformacijom sva tri naša dela. Znači, misaonog, emotivnog i fiziološkog dela našeg uma i implementirati nove napredne obrasce razmišljanja, naših reakcija i onoga u što mi verujemo. Kako izgleda struktura astroneuroenergologije? Evo, izgleda baš ovako. Ona je sadržana od astrologije, astrološke nauke, od neurologije ili neurološke nauke, od energologije ili nauci o energiji. Mi ćemo raditi kroz delove iz energetske psihologije. I kada saberemo čitavu strukturu astroneuroenergologije, mi dobijamo jednu nauku o inteligenciji postajanja, postojanja i postavljanja. I da krenemo sa astrologijom, znači ukratko ću podeliti sa vama, pošto sam ja odlučila da ova videa moja traju 30 minuta, ne duže, jer želim da vam dam esenciju, da se ne bismo širili previše u priči. Dakle, astrologija je nauka o odnosima ili primenjena filozofija. Vi razmislite šta je prvo što vam pada na pamet kada čujete reč astrologija. Da li su to neki tekstovi iz nekih časopisa, da li su to tekstovi iz nekih novina, da li je to neka priča koju ste vi čuli od svoje drugarice, od komšinice, od prijatelja ili nekoga sa strane. I šta vi stvarno osjećate u svom telu kada čujete reč astrologija? Ovde ćete od mene čuti i naučiti jedan potpuno novi pogled i perspektivu pogleda i korišćenja na astrologiju. Ja isto tako kao i vi imala sam potpuno drugačiju percepciju kada sam upisivala astrologiju. Znači, znala sam da ću dobiti odgovore na neka svoja pitanja, ali nisam imala nikakvu ideju da će mi se toliko promeniti život i šta će ona meni zapravo doneti. Tako da iz tog dela potpune i apsolutne transformacije mog života imam ideju i želju da podelim sa vama sve ono što sam ja uspela da napravim, da promenim i da postignem, zato što mislim da je život svakog od nas upravo zasnovan na tome da se poboljšavamo, da se unapređujemo i da svoj život danas živimo bolje, srećnije i kvalitetnije nego juče. Tako da je astrologija nauka o odnosima. Pre nego što sam krenula da učim astrologiju, moja ideja, odnosno znanje o odnosima, je bilo
zasnovano, na primjer, odnosi kao emotivni odnosi, ljubavni odnosi. Ili, šta znam, odnosi sa roditeljima i tako, nekako odnos kao odnos prema nekoj osobi. Znači, to je negde bio okvir kretanja mog znanja vezano za odnose. Međutim, kada sam išla na časove astrologije, ja dobijem jednu potpuno fenomenalnu informaciju, a to je da sve što postoji u našem životu, mi smo sa tim u nekakvom odnosu. Šta to znači? To znači da sam, recimo, ja sada trenutno u odnosu sa ovim kompjuterom na kome snimam ovaj video. To znači da sam ja u odnosu sa ovom čašom iz koje pijem vodu. Znači, ja imam odnos sa tom čašom. To znači da smo mi u odnosu sa kućom ili stanom u kojoj živim. To znači da smo mi u odnosu sa autom koji vozim. To znači da smo mi u odnosu sa novcem kojim raspolažem. To znači da smo mi u odnosu sa vremenskim prilikama koje su na nebu i koje su trenutno takve kakve jesu. Znači, odnosi podrazumevaju sve moguće odnose sa svim stvarima, sa svim ljudima, sa vremenom u kome živimo i u kome jesmo. Znači, to je prva onako ogromna stvar, odnosno informacija koju sam dobila, koju sam spoznala. Pričat ćemo puno o tome. Period izučavanja. Ja sam ovdje stavila u svim vremenima i svim prostorima uvek i za uvek. Znači, po meni je astrologija nauka koja može da se izučava uvek. Uvek i da je beskrajna i da ću uvek moći da se zanimam kroz nju, da ću uvek moći nešto novo da otkrivam, nešto novo da upoznajem, nešto novo da spoznajem. Korisnost astrologije je neprocenjiva. Pričat ću kroz vreme, znači ne želim da se zadržavam sada, zaista šta sam ja sve dobila učenjem ove fantastične nauke. Znači, to je nešto što nisam mogla ni da sanjam. Znači, ja imam zaista puno snova i puno želja i puno toga što želim da budem i da imam i da postignem, ali da do sada u svom životu sam mogla da postignem sve to što jeste, zaista neprocenjiva. I naravno, planiram da to bude i nadalje. Namena astrologije, misticima, istraživačima, analitičarima, ezotericima. Znači, ako se negdje prepoznajete ove četiri grupe, znači da je učenje astrologije prava nauka za vas. Svrha. Upoznavanje mikrouniverzuma u makrouniverzumu. Kroz astrologiju sam naučila jednu mnogo važnu stvar. Jedan deo toga sam podelila još u prvom videu, a to je da ideja da drugi ljudi ne postoje. U stvari, šta mi radimo? Mi kroz astrologiju upoznajemo sebe. Upoznajemo sebe i svoj unutrašnji svet. Upoznajemo elemente i delove svoje ličnosti, kao i plan duše sa kojim smo došli u ovu inkarnaciju. Jer sve ono što nam se dešava u životu, na kom god životnom polju, u kojoj god oblasti života, sve je to plan duše, iskustva koja duša treba da prođe, treba da proživi, da spozna i da evoluira. Upotrebna vrednost astrologije je stvarno neograničena. Ja je koristim u svim mogućim segmentima. Prvo što mi je palo na pamet, već danima razmišljam o tome zašto je sve koristim, bukvalno za sve koristim. Znači, astrologija kao nauka ima puno svojih grana. Mi ćemo sada u ovom prvom osmomesečnom ciklusu učiti neke osnove astrologije, znači onako osnovne neke elemente sa kojima ćete već puno saznati o sebi i puno naučiti o sebi novoga i što će, verujem, u ogromnoj meri već promeniti vaš pogled na sebe. A kada krenemo da menjamo pogled na sebe, onda nam se i drugi ljudi, okolnosti i sve ostalo se menja. Tako da je upotrebna vrednost neograničena. Recimo, pre neki dan gledam neku emisiju sa doktorom jednim, i zainteresujem se zato što taj čovjek
toliko priča stvari, on je toliko svestran, on toliko ima znanja, znači ja ga zovem pokretna enciklopedija. Sam bila fascinirana njime i onda mi je došlo pitanje, okej, ajde da vidim kakva je ta njegova natalna karta, da vidim koje mi to veze imamo, znači radila sam uporedni horoskop, moj i njegov, da vidim zašto on mene tako fascinira, čime on mene toliko privlači kad sam ja toliko privučena tim čovekom i svim onim što on priča. Tako da uradim gospodinu natalnu kartu i pogledam kakve veze ima sa mnom i oduševim se naravno. Dalje, neurologija. Neurologija je još jedna fantastična nauka koju sam ja otkrila pre godinu dana i tu sam onako tek počela da istražujem te njene elemente i te njene važnosti i značaj za nas. Neurologija je nauka o mozgu i nervnom sistemu. Wow. Znači, pošto sam ja škorpion i istraživač, i mene u suštini zanima sve ono što se ne vidi, sve ono što je unutra, sve ono što je zatvoreno, sve što je u mraku. Znači, moje sunce u škorpionu je kao neko svetlo, znači ja se osjećam kao rudar. Znači, kao da imam onu kapicu, imam svetlo ovde na vrhu i hodam podzemnim hodnicima i istražujem da vidim šta ima, tražim da vidim kakva blaga ima. Tako da, vezano za neurologiju, jako me zanima kako funkcioniše taj naš mozak. I verujem da puno od toga mogu dobiti za sebe kao i odgovore na svoja pitanja koje imam. Tako da sam krenula da grebem po tome i puno toga sam već otkrila i to što sam otkrila želim da podelim sa vama. Period izučavanja takođe verujem i znam da je beskonačan, isto kao i astrologija. Praktična korisnost je takođe neprocenjiva zato što donosi puno, puno, puno objašnjenja na mnoga pitanja koje imamo o funkcionisanju našeg uma, o funkcionisanju naših emocija i o funkcionisanju našeg tela. Namena, naučnicima, istraživačima, analitičarima, isceliteljima, ovo vam je jasno. Svrha, upoznavanje sa bazom ljudske funkcionalnosti. Znači, putem neurologije, znači, svi znamo da bez nervnog sistema naša fiziologija nije živa, naša fiziologija nema nikakvu svrhu. I da je taj nervni sistem u stvari glavni pokretač čitavog našeg bića i čitavog našeg sistema. Upotrebna vrednost neograničena. Takođe. I stižemo do ovog krajnjeg dela, što je energologija. Naravno, ovde ćemo učiti razne stvari iz energetske psihologije koje suštinski nose tu poruku kako. Znači, energologija i nauka o postojanju, balansiranju i upravljanju energijom. Znači, mnogo mi je važno da shvatite koliko bilo kakva promena u životu ne može da se desi običnim mentalnim razmišljanjem, običnim mentalnim promišljanjem, da pre svega moramo da osetimo tu energetsku promenu u našem telu. Znači, da bez promene energije, jer energija je takva, ona je neuništiva, ona postoji uvek. Znači, samo je pitanje u kom smeru se kreće, da li se kreće u kontrasmeru ili u pravom smeru. Tako da u svakom slučaju želim da podelim ovde neka znanja koje imam vezano za energetske radove i kako da naučimo da ta energija radi za nas, a ne protiv nas. Period izučavanja takođe beskonačan, praktična korisnost neprocenjiva, namena hipersenzitivcima, istraživačima, analitičarima. Ja sam napravila nekoliko meditacija pre 2-3 meseca koje meni jako koriste i podelit ću ih sa vama u nekim narednim videima, usmerit ću vas gde možete da odete da potražite i da krenete da koristite već sada, zato što je meditacija neprocenjivo blago. Pričat ćemo o tome. Svrha, oplemenjivanje interakcije sa sobstvenim postojanjem. Dakle, da naučimo da budemo udobni u svom telu, da naučimo da nam bude prijatno u našem telu i da naučimo da to stanje održavamo. Da stanje balansa i homeostaze u našem telu održavamo stabilnim i kontinuiranim, zato što nam to održava našu najvažniju komponentu u životu, a to je naše zdravlje. Upotrebna vrednost takođe neograničena. Dakle, ukratko, šta, kako i zašto? Šta ćemo raditi? Dakle, istraživaćemo, otkrivati, buditi i aktivirati delove našeg
bića, duše, ličnosti, korak po korak dok ne osvestimo ko smo, šta radimo i zašto smo se inkarnirali. Kako ćemo raditi? Baza našeg istraživanja zasnovana je na elementima i principima astrološke nauke uz vredne dodatke iz neurologije, psihologije, ćelijske biologije i energetske psihologije. Naravno, bit će tu još nekih drugih dodatnih učenja. Pored svega navedenog, zašto to radimo? Svrha našeg istraživačko-transformativnog rada je razumevanje i aktiviranje naših najviših potencijala za zdrav, vitalan i ispunjen život. Plan strukture i organizacije predavanja. Evo sad sam se naježila po nogama. Dakle, predavanja koja budem snimala bit će prezentovana na nedeljnom nivou, a moguće učestalije. To ću vidjeti kroz vreme. Za sada se držimo tog nekog nedeljnog rasporeda, da ću ja subotom u neko vreme da postavljam video. Znači, planiram vremenski okvir prvog ciklusa rada iz oblasti astroneurologije je 8 meseci. Dakle, krenuli smo 23. oktobra i planiran rad tog prvog ciklusa je do 25. juna. Predavanje su strukturisane po srodnim oblastima koje uključuju informacije kroz jedinstven pristup iz oblasti astroneurologije. Znači, ovo smo objasnili malo pre. E sada, ispod svakog predavanja imate mogućnost da ostavite komentar ili postavite pitanje na koje ću blagovremeno odgovoriti. Znači, ja se oduševim svakim novim komentarom, znači baš bih volila da napravimo tu interakciju, znači šta god da imate od pitanja, šta god da imate od muka, briga, problema, tegoba, nejasnoća, šta god da vam se pojavi, nemojte promišljati, odreagujte, materializujte, otvorite se, zato što ta vaša sposobnost da se otvorite, da zatražite podršku, znači, može jedino dobro da vam donese, može jedino dobro da vam učini, može da vam donese mnogo više nego što vi možete i da zamislite. Tako da slobodno komentarišite, postavite pitanja, delite svoje iskustva, šta god da imate vredno, da osjećate da je vredno u vašem životu, vi podelite. Za sva dodatna pitanja možete mi pisati na info@katarinagašićastro.com, znači to je moj mail. Kliknite na pratiti zvonce u okviru ovog videa da biste redovno dobijali obaveštenje o novim predavanju. Znači, kliknite tamo na pratiti ili zvonce, ne znam tačno ni kako to izgleda, da li je jedno i drugo ili je zajedno. Uglavnom, kliknite da biste dobijali redovno obaveštenje. Vidim da se dešava nekada na YouTube-u da video zakasni čak jedan, eventualno dva dana, zbog čega se to tačno dešava, ne znam. Također me možete pratiti na Facebook stranici Vizionar autentičnosti by Katarina Gašić i na Instagramu Vizionar autentičnosti. Kao i moje najnovije blogove na katarinagašićasto.com kroz blog. Eto, dragi moji, nadam se da vam je prijelo ovo predavanje, da vas nisam udavila, meni je bilo fantastično. I jedva čekam da se vidimo ponovo sljedeće subote. Ljubim vas sve, šaljem pozdrav, poljubac. Pa se čujemo i vidimo. Ćao, ćao!